Šta je bilo? Evo, krenuli smo da organizujemo. Ajde, organizujemo. Evo ovako, jedan smo organizujemo 1. maj. Aleksandra, konču. Ne znam šta vi radite za vaš 1. maj, ja znam šta mi radimo. Mi idemo da pijemo i da ločimo da se zajebamo, jer mi dobar uvijek sjeste. I da se sprdamo i ono, idemo dalje posle. Vidimo se. Idemo alkohol. Ako poginemo, postaje se dokumentovano. Da smo poginali. Jako. Wow. Još nismo poginuli za sad. Ne poginut ćemo. Sustav, to vidim na vozu. Možda kenjamo u kantu. Idemo po šume, šta ne znam. A ti kenjaš u kantu? I to ne može da ga čuvamo ženski. Daj mi to, treba mi da mi skloni kosu, si normalan. I to ne može da ga čuvamo ženski. A Miloše, daj mi to. Čima nas je, dali smo škagaca. Dali smo i k***. Koja je ekonomska sila? Sad je sa Rusijom. Evo Putin ga. Coca-Cola, bre. Da. Šta, bre? Ja, meni. Coca-Cola, boli me kurac, da iz Kine ovo. A Kina će za 5 godina ima da sjedne Amerikanci. Ovo je to plasno. Brate, već su odbili dolari, dolar više se ne služi u Kini. Mislim, postoji dolar, ali mnogo se malo cenio. Ina, mi to snimamo, baš snimam vlog. Ja snimam vlog, koji vam je zavljeno? Ne, ništa ne. Ne, ne, vrati u Ameriku, Amerika je banka. Gorane za predsjednika, uuuu! 300 bilijarde, mislim figurativno rečeno, ko zna koliko. Pa da. Znaš ko naj šalje, brate, zlato za Kinu, Roša, Roša, ministar. Čak i samo sekundu. Ćao drugari, ćao svima, evo počinjemo političku propagandu novog predsjednika i novog ministra. Neće sad, posle 3-4 piva da se priča o politici. Samo da se ne meša. Ja mislim da sam ja kada si gledalo u balkansku među. Ti si propast. Ti bi bio propast za državu. Ne, daš pare i da kažem možda. Okej, ništa, ja samo planiram kampanju. I u prvu liniju. Tako? Ti, kao što si planirala 1. maj, ne? E, ne drugo. Kako si je rekao? Da kuvaš i da kafe kuvaš i da spremaš. Sada mi našao da me jebe. Znaš kako kuvaš. Prijatelj pomoš. Ne pijem ti ja tvoje laser od 3000. Ne možeš ti, unišit ću ti kamer. Moša, brate. Špionske fore. Ali da ti se, brate. Ovako sutra, da, nagatiš sam da kukaš. To je to, gotovo. Jebi ga, skoplje i roke. Sve ti ne pođe, ja ne mogu. Olje bi ti bilo. Stvarno, Aleksandra, on ti je lepo rekao. Kako da? Života mi sve na besti je rekao lepo. Ja bi ti stigao iz kuću života. Održavao. Nije da mi je sve u damu. Idi lepo, pa majici kuvajte po kafu. Nije da branim Aleksandra, ona tamo. Ja buba! Ja buba! Evo ovako, šta imaš da izjaviš za vlog? Imam da izjavim da je fenomenalno. O, jel, Tamara, dođi. Šta imaš da izjaviš za vlog? Šta imaš da izjaviš? Crveno je boja ljubavi. Hele, ljudi, ja se izvinjam, šta imate da izjavite za vlog? Ja sam ružan za ovak nikom. Nisi! Petre, šta imaš da izjaviš za vlog? Mua! Dobro, taksi. Taksi, šta imaš da izjaviš za vlog? Uuuu!
Ajde samo na sekundu, šta imate ti sjavite sa vlog? Ne znam za koš kapu. Dobro, osim toga. Bulja! Ovo je prevajan za mnogo brisu. Okay. Marko, imaš ti nešto ti zjaviš za vlog? Zašto? Za vlog. Sve najbolje. Ok. Ajde sad opet. Šta? Ajde, ponavljamo. Bulja. I to je sve što ste imali, ti zjavite za vlog. Ajde, bežu kurac. Imamo slučajno se iskoristilo ovaj snimak, imate tužbu. Kako dozvolu? Sa YouTube-a. Ja nemam tvoju dozvolu, pa snimam jok na koji ćemo. Nemam tvoju dozvolu, zato. A šta, nemate... Okreni ga na... A koga? Dođi go. Ajdemo da snimamo. A sam ti ja zanimljiv, a? Jesam. Ne dao sam lepi, čekaj. A Bog način mi daš. Ne pomeri se. Idemo niš! Idemo niš! Ovo je pjasni prema državi. Čekaj da ih zapali, ali ne da je puši dalje. Samo da zapalim, sva ti mora budu zapaljena u isto vrijeme. Pa mogu bi da puče neki dim. Sad će se upali, pošto mene zapališ. Ajde bre Petra, upaljač. Evo ima još jedan ovde. Evo ti ovaj. Evo ti ovaj. Ovi ti je bolj. A što, šta će ti? A moga bre, šta? A taj drugi ti... Ajde Petre! Joj, gledaj! I Petar je zapravio te cigare iz to vreme. Sad vam podeli. Wow, za moje vloge je fantastično. Zapalite mi sebi cigaru. Jemu dobro, bre. Mnogo je, bre. Ajde, daj nam da pušimo jebote to sad. Podeli ti cigare. Da. A, ne osjeća slušati da tri cigare gore. Majke, gde pa uzeti? Odele mi te cigare gore. A šta je to tamo rina borovnica? Borovnica. Od te jeve pič, gledaj da biš dobro kakaj. Probaj. E ti probaj, Winston crveni, jedna. Pa neću sve da izbaciš. Slavka ti čast na tome. Povuci ovog tri, kao da povučiš jedan dim od Winstona crvenog i to jači Winston crveni, brad. Nema ništa. A niste kliknuli na borovnicu? Evo ti, jebate, na borovnicu. Niste klikli. Da, ja ću, ja klikćem na mentol. Klikla na borovnicu. Ajde, ja klikćem. O, tamo, ajde, ajde. Ajde, opet izazov. Ne odgovaram. Istinu ne pričam večeras. Ajde, postavim nekom istinu izazov. Pa šta, ja da postavim? Pa na tebe, Flaša. Pa ona treba da radi. A, da, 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 ti Pego postaviš njih. Da ti postavim. A ničega ne gada što treba. Sebe ti možeš. Pa sebe ti možeš. Šta je to sve, brate? Da ne bude neću. Pa ne, negde, slačili smo se da radimo sve, ajde, sad, šta? A sve? Slačili smo se, šta sad, ajde? Sve, ljubi Aleksandru ulicu. A jebeš mu mater, brate, baš. Jebi ga, brate, igramo se i u sustav. Pa me? Aleksandru! Nećeš, bre, žena! A tako i pizza, brete, dok je vruća, ti ono, ah, ima to nešto u sebi, a kad se oladi, brete, zagrizeš i shvatiš da ste raskinuli. Nije to to više, brete, ladni se odnosi. A čekaj, šta se desi kad podgraješ bifš, odnosno picu mikrotalasnu? Pa to ti je kratko zadovoljstvo. Pa to nije dobra preporuka, to što može da se pokvari. To ti je kratko zadovoljstvo s dve oštrice, razumiješ. Što zve, kako pizza da bude dobro? Pa može da bude dobro, a može da bude jako loše. A možda bude ukusna, a šta se onda samo možda bude, daj Bože, bjaš. A kad, ako bude ukusna, šta onda? Pa ništa, onda si jela tada to je to. Ali ipak je najbolje probati novo. Mislim, to ono snima, čisto da znam. Ja znam da snima. Zato je lupamo. A kad pojedeš jednom ohlađenu picu, ti opet naručiš vruću.
Alo, to je... Ćeš opet o lađinu pa da ja pogrejem. Tako da uvijek a čekaj, na što to misliš? Misliš da... Tako da zoveš novu devojku ili zoveš istu devojku? Ne, mislim na picu iz Italijane, brate. Realno, brate, za vreme pričamo o picu iz Italijane. Okej, okay, dobro, pričamo o picu iz Italijane. Al pričam ti koliko treba da bude vruće da bi bilo dobro. No, pa treba, brate, bude vruće da bi bilo dobro. Ovako preko telefona smo pričali, a sad ćemo još više. Sad ću da stopimo komunikaciju. Ideš s tim po picu? Ne. Ne. Če mi zvali džabe kad mi zna planove?